Srce, jel sledeće je Selo Petrovac? Valjda je, ne znam, ja bolje poznajem Beč i Cirih nego Srbiju. E, bebe! Pada dama, ali nikako nula. Šta ti će od mene? Mislim, ako mu se peva, ima da peva. Mnogo si dobar čovjek, Radašin. Še mi u Petrovcu se svi poznajemo. Ja znam i organa. Selo gori, a baba se češnja. Selo gori, a baba se češlja. Od 26. avgusta, svake večeri, u 20.05. Na prvom.